Da, najavili smo, poštovani gledalci, magazin Penzija i sa nama u studiju Ivana Labović, urednica. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Evo, pred nama je novi broj časopisa magazina Mesečnika Penzija za samo 69 dinara. Simbolična je cena. Tako je, da. S obzirom da je Mesečnik, eto, i da se čita celih 30 dana, zaista mislimo da je cena onako pristupačna i da svako sebi može da tokom meseca obezbedi jedan ovakav časopis, a da zaista jako mnogo stvari dobije. Mi smo jedini mediji u Srbiji koji smo od prve do poslednje stranice i u potpunosti posvećeni upravo penzionerima, ali ne samo njima, sve više nam se javljaju naši čitaoci koji su pred penzijom, pa eto i oni mogu da saznaju mnogo korisnih informacija u našem magazinu i o tome kako će ih kako će oni otići u penziju i kako da se zapravo pripreme za taj trenutak u životu. Ovo je naš 25. broj i eto juče smo proslavili 2 godine od izlaska prvog broja. Hvala, tako da smo onako baš ponosni. I hvala vam što ste nas pozvali, da eto, ukoliko vaši gledalci nisu čuli za nas, evo, ovog jutra im predstavimo našu novinu. Tako je, javite se, poštovani gledalci, 310 011, podelit ćemo i nekoliko brojeva. Evo, vidimo, da krenemo sa prelistavanjem. Zlatanu Managić, naša poznata glumica, a u početku i voditeljka. Tako je, da, ona je prvo i počela na televiziji Studio B, odnosno na radio i televiziji Studio B, zatim, naravno, veoma poznata glumica, nema je često u medijima, tako da mi je zaista bila čast da s njom porazgovaram. Uradili smo jedan divan razgovor, ona nam je ispričala i zaista je onako vrlo motivišući intervju, preporučujem svakome da ga pročita. Ona sada kaže da najviše uživa u vremenu koje provodi sa unukom, prosto daje savjet da uvek treba biti vedar. Svi znamo da novca nikad, jel, nema dovoljno i da nam uvek onako fali još ono malo više ili mnogima, nažalost, i puno više. Međutim, ono što možemo da uradimo jeste da budemo vedri, da se radujemo. Ona preporučuje svima koji su u penziji, koji imaju višak slobodnog vremena, da upišu radionice, da nauče kompjutere, da prosto, eto, sebe u tom smislu naprede i razonode i da im onda nikada neće biti dosadno. Evo da krenemo sa prelistavanjem. Ovo je 25. broj, je li tako? Treću godinu već. Jeste, ušli smo u treću godinu, tako je. Evo ono što vaši čitaoci, odnosno gledaoci mogu i naši čitaoci u ovom broju očekuju, jesu naravno na početku uvek budžetske teme, to je ono što je neminovno, prosto obaveštavamo o svim važnim stvarima. Ono što je glavna tema i što je prosto se prirodno nametnulo, glavna tema u našem novom broju, jeste da li je realno povećanje penzija o kome se govorilo. Premijer i ministri su najavili da je ekonomska situacija povoljna, to su nam potvrdili ekonomisti koji su pričali za naš list da zaista jeste, da prvo tromjesečje ove godine daje onako znatno bolje rezultate nego što su svi to očekivali. Međutim, da će se o tom eventualnom povećanju penzija razmatrati, odnosno razgovarati tek u drugoj polovini godine, da naravno MMF o tome će imati ključnu reč. Da se vratimo, izvinjam se, da se vratimo i na sajam, vrlo bitno da nešto lepo najavimo što nas očekuje u narednom periodu, tačnije 25. maja. Tako je, 25. i 26. maja, onako simbolično, i naš slogan je dođite da zajedno zakoračimo u drugu mladost. 25. maja znamo bio dan mladosti, tako da ovo je drugi sajam za treće doba 55+. Prvi smo organizovali u decembru prošle godine i zaista je odziv bio sjajan. To je prvi regionalni sajam penzionera. Najbliži sajmovi u Evropi su nam u Minhenu i Parizu, tako da eto, u Beogradu imamo jednu takvu manifestaciju. U hali 3 Beogradskog sajma pozivamo sve vaše gledalce da nas posete. Ono što je važno jeste da će na jednom mestu moći zaista da pronađu sve što ih interesuje. Tu će biti mnoštvo državnih, gradskih, javnih institucija, zatim farmaceutskih kompanija, banjskih lečilišta. Moći će da obave brojne besplatne preglede, ali i takođe da obave specijalističke preglede po zaista onako vrlo promotivnim i povoljnim cenama, da se prosto informišu o svemu, kako mogu da provode svoje slobodno vreme, da nauče mnoge stvari, biće organizovane radionice, da se lepo i razonode, imat ćemo bogat kulturno-umetnički program. Eto, prosto ih pozivamo da dođu i da eto saznaju sve kako mogu da se u trećem dobu razonode i da brinu naravno o svom zdravlju, jer svi znamo da nakon 50. godine zaista i briga o zdravlju mora biti na višem nivou. Hoćemo dalje, evo, penzije niže, a cene rastu. A cene rastu, toga smo svesni svi. To svi znamo svakog dana kad izađemo na ulicu. Eto, prosto dajemo okvir šta bi otprilike, imamo najavu da će struja, jel da, ove godine poskupeti od 7 do 15%. Gas, hrana, pretplata, grejanje.
Tako je. Komunalije. To, ali eto, imamo tu najavu i nadamo se da će tako biti, da će se i penzije povećati, pa da ćemo opet nekako doći na ovaj... Isplivati, jeste, i svega toga. Dobro, mi smo poznati kao narod koji se u svemu snađe i upravo zato, eto, taj prvi deo novine, kao što sam rekla, jeste budžetski, pa eto, koga to onako malo deprimira, ko ne želi to da čita, imamo pregršt... Vesti sveta. Tako je, vesti sveta, onako jednih zanimljivih stvari. Pokazujemo kako, eto, ljudi koji su godinama, evo, na primjer, Richard Gere, koji ima 65 godina, kaže da se osjeća kao tinejdžer, tako da, eto, to su... John Collins, koji ima 81 godinu. Tako je, tako da imamo zaista tih sjajnih priča i također u novinama imamo priču o deki koji je 90. rođendan proslavio na poslu. On je zaposlen u jednom poznatom lancu brze hrane, ima 90 godina, kaže da mu je kod kuće bilo jako dosadno, supruga mu nije davala da joj pomaže u kućnim poslovima i u bašti i on je rešio da se opet zaposli, tako da, eto, u 10. deceniji on je dalje radi vitalan je, pa eto, to može biti jedan od sjajnih načina kako da upotpunimo svoje Zlatan vreme. Managić, ja sam jedna srećna zaljubljena baka, ima 64 godine, odlično izgleda, svaka je čast. Jeste, zaista, rako vedra i sjajno uživali smo u razgovoru sa njom. Prosto pričaju o svojoj karijeri i o tome kako sada provodi vreme i kaže da i dalje jako radi, puno radi, kao i svi kolegi njeni umetnici. Oni zapravo nikad ni ne idu u penziju, ali eto, ona kaže, vole bi da ima malo više slobodnog vremena za unuka koji ima 14 meseci i koji je eto, najveća radost i najbolje društvo. Ni Nemcima nije lako i oni će možda u penziju sa 70. Tako je, pa to pokušavamo zaista i kroz ove tekstove naših dopisnika iz Nemačke, iz Španije da pokažemo kako zapravo nije baš sve onako kako što izgleda, nisu ni Nemci baš najsrećniji, upravo je to razlog, sve njihovo stanovništvo, sve je starije, imaju jako puno imigranata, skoro trećina stanovnika jesu imigranti, mladi retko uplaćuju doprinose, imaju veliki problem sa uplatom doprinosa, tako da se razmatra da će se ostvariti ta starosna granica za odlazak u penziju podići na 70 godina u narednom periodu, tako da eto, koga zanima može i to da pogleda. Ovo je još jedna od sjajnih priča. Kosa seda. Tako je, modna industrija se sve više okreće starijim damama koje, kao što vidite, izgledaju fantastično. 59, 62, 65, 67, 86 godina. Tako ili Salfe 90 godina, znači. Tako da je to zaista sjajno, eto i mi se borimo i ceo svet mislim da se okreće upravo tome da ovaj, taj imperativ mladosti više ne bude toliko ovaj, značajan, prosto ima zaista divnih i lepih dama i u trećem dobu i eto to je ono što bi zaista trebalo da slavimo i da tome težimo. Mnogo toga još naši gledalci mogu da pročitaju. Hvala pošto ste bili gošće jutarnjih programa. Poštovani gledalci, javite se 310.011 i dobit ćete najnoviji primjerak penzije. Ne morate samo penzioneri, javite se i oni koji nisu penzioneri, da li nešto lepo sasnate i pročitate. Hvala lepo. Tako je, hvala vama.